Zaista mi je veliko zadovoljstvo da vam danas mogu predstaviti još jedan biser fudbalskog kluba Partizan. Jovan Nišić je potpisao profesionalni ugovor sa Partizanom, ali je, kako se to žargonski kaže, trenutno ustupljen Teleoptiku. Jovan Nišić, dete koje je poniklo u Partizanu i koje je crno-belom timu i sa ljubavlju nosi u srcu i na dresu crno-beli grb još od 10. godine. Jovan je dobrodošao i zvanično u crno-belu porodicu. Hvala najpre na lepim rečima i želeo bih da pozdravim sve navijače Partizana. Ja sam član ovog kluba od svoje 10. godine, prošao sam celu omladinsku školu kluba i ovo je, da tako kažem, početak ostvarivanja mojih snova u klubu. A šta su u stvari tvoji snovi? Pa, prvi san je naravno bio da potpišem profesionalni ugovor, zatim naravno san mi je da debitujem za prvi tim i da igram taj čuveni večiti derbi i da postignem gol, a kasnije sve ovo ostalo je posao. To su snovi svakog deteta koje je u Partizanu. Kako si ti došao u Partizan sa 10 godina? Da li si tada možda imao već neke idole? Da li si igrao sa drugarima fudbal ispred kuće, u školi ili prosto si imao nekoga u porodici koji je tada igrao fudbal? Pa počeo sam naravno na ulici sa drugarima ispred zgrade, a došao sam u Partizan na zahtev mog trenera Darka Tešovića sa 10 godina. I naravno njemu bih želeo se zahvalim, pošto on mi je bio trener 7,5 godina i on me naučio većini stvari fudbalskih koje znam, ali naučio nas je sve zajedno da nije dovoljno da budemo samo dobri fudbaleri, već da budemo i dobri ljudi i pravi sportisti. I također želeo bih se zahvalim svim mojim saigračima iz moje generacije 98. godišta, zato što ne bih bio ovde gde sam danas sigurno bez njih i oni su mi mnogo pomogli u svemu tome. Da li upravo ovo što sada pričaš, vas je i Teša učio da je u Partizanu veoma bitno ono čuveno svi za jednog, jedan za sve? Pa naravno, on nas je uvek učio da budemo dobri drugari, da budemo dobri saigrači. Evo, do sada smo, Birma i ja smo potpisali profesionalni ugovor, a nadam se da će nas u budućnosti biti još puno više. Koliko ste se međusobno družili? Evo, znamo, na primjer, da Birma je iz istog mesta kao Saša Lukić. Da li ti možda imaš neke drugare ili saigrače sa kojima si možda još igrao još u onim mlađim kategorijama? Pa nema nas baš puno koji smo iz Beograda. Uglavnom su sa strane igrači, ali svi smo se zajedno družili. Birma i ja smo bili odličan tandem i u omladinskoj školi. Igrali smo zajedno u veznom redu, tako da ne znam da li ima neko s kojim sam se baš od malena s kim sam igrao zajedno. Koga od igrača na tvojoj poziciji ceniš? Sale Ilić? Pa naravno, on je legenda kluba. Kada sam bio dete, idoli su mi bili Andrea Pirlo i Andres Iniesta. Uz njih sam odrastao takođe i tako sam i zavolao fudbal. A Sale Ilić, on je legenda kluba i kao što pesma kaže, Sale je samo jedan. Mislim da niko se ne može porediti sa Saletom. Evo ovde na našem sportskom centru Partizan Teleoptik zaista su sve fudbalske generacije od onih najmlađih do prvog tima. Kako se ti osjećaš s obzirom da su slačionice odvojene kada prolaziš pored slačionica prvog tima pa vidiš Saleta, Brašanca, Vuleta pa sve druge igrače koji su bili u ovom klubu ranije a koji su sada? Kakav je to lično osjećaj za tebe? Da li te to motiviš? Pa naravno motiviše me, ponosan sam na to. Ja sam imao i priliku da treniram sa njima pre odlaska na pripreme na Kipar i to je jedna velika čast i želeo bih naravno da idem njihovim stopama. Partizan je moja kuća i nadam se da ću ostaviti dubok trag ovde. Pomenuo si na početku ovog razgovora večiti derbi, očekuje nas sada, igra se na stadionu Partizana, ali se derbi igra i u mlađim kategorijama. Kako se vi pripremate tada za derbi? Kakva je energija ovde ključa na Teleoptiku u tom trenutku? Pa derbi je posebna utakmica, to mogu da znaju samo ljudi koji su to osetili i čak i u mlađim kategorijama to je posebna utakmica, poseban je žar, posebna je motivacija i najlepši osjećaj na svetu je pobediti u derbiju. Mi smo imali dosta uspeha kao naša generacija protiv Crvene zvezde i nadam se da će se to preneti na prvi tim. Jel živiš za dan kada ćeš zakoračiti na stadion Partizana, proći pored juga i onda doći na teren? Pa naravno, to je san svakog igrača koji je odrastao u Partizanu i ja u Teleoptiku sam da se razvijam, da radim i da budem spreman da konkurišem za najbolji tim Partizana i da ostvarim svoj san. Evo danas dan, nakon što si potpisao profesionalni ugovor, upravo igraš protiv prvog tima Partizana. Kakav je osjećaj? Ćeš štedeti možda nekoga, Saleta Ilića? Pa, vidjet ćemo. Mislim da na terenu ne treba štedeti nikoga, ali sve u granicama normale, sportske
da to sve bude sportski i vidjet ćemo ko bude bolji neka pobedi. Mislim da će ovo biti dobar test i za Partizan i za nas da vidimo gde smo u ovom trenutku i dobra prilika za dokazivanje svim igračima, naravno. Evo, ono što sam ja primetila razgovarajući sa mlađim igračima proteklih nekoliko dana jeste da svi veoma lepo pričate. Razgovarala sam i sa Blekijem, koji je nešto stariji od tebe, koji je bio sa nama na priprema, koji čak ide redovno u srednju školu. Kako je tvoje neko razmišljanje po tom pitanju? Pa moje razmišljanje po tom pitanju je da se nikako ne sme zapostaviti obrazovanje, ali zbog obaveza i reprezentacije u klubu ja sam nažalost morao da pređem na vanredno školovanje, ali ja se trudim, zaista volim da čitam knjige, volim da se obrazujem, volim istoriju na primer i zaista mislim da nije dovoljno biti dobar fudbaler kao što sam rekao, već da treba biti obrazovan i da treba biti dobar čovek i da... Naći ćemo se nekad i u nekom društvu koje nije samo fudbalsko i ja tu volim isto takođe da mogu pričam i o nekim drugim temama, ne samo fudbalskim i zadovoljstvo mi je da to mogu da uradim. Evo sad kad si pomenuo istoriju, da li je to neki poseban period naše dešavanja iz regiona ili možda Rim, Grčka? Pa ne, najviše volim srpsku istoriju. Imao sam takvu profesorku takođe u srednjoj školi koja je na tome najviše zahtevala i mislim da svaki čovjek treba zna svoju istoriju pre svega. Evo sada možda je trik pitanje, možda si ne pripremio, ali kad bi mogao sebe da uporediš sa nekim junakom iz srpske istorije, koga bi voleo? Jeste malo zezno to pitanje. Imamo dosta, imamo mnogo junaka, Miloš Obilić, Dušan Cilni, to su sve bile strašne istorijske ličnosti, Sveti Sava. Kakve su tvoje neke želje? Evo malo pre si pomenuo reprezentaciju, mislim da nema veće časti, naravno posle Partizana, nego obući reprezentativni dres. Pa to je najveća čast koju mogu doživim. Ja sam sa ponosom i kapiten u mojoj generaciji omladinske reprezentacije i najveća čast slušati državnu himnu i predstavljati svoju državu. To je jedan isto takođe poseban osjećaj kao igranje za Partizan i ja sam jako srećan što imam tu priliku. Evo, neću te dugo zadržavati, još malo počinje meč, ti si se polubandažirao, moraš da se pripremiš, sada je tu dres Teleoptika, ali uskoro sigurno sam i dres prvog tima Partizana. Želim ti puno sreće i naravno bez povreda. Hvala, hvala puno na lepim željama i takođe nadam se ja isto da će uskoro ovaj dres zameniti dres Partizana. Bio je ovo naravno biser fudbalskog kluba Partizan.